Vanbračna zajednica glumice Mirke Vasiljević i fudbalera Vojadina Savića zbog njihovih različitih stavova o pojedinim temama često je interesantna javnosti, a ona uvek rado i iskreno govori o njihovom odnosu. Prvo se sve oko njih uradi, pa ako ostane vremena za vas, super. Onda imate životne obaveze oko kuće, oko vašeg posla, ali to tek kada se uverite da su dobro i da kvalitetno provode svoje vreme. Ističe Mirka i dodaje da sa Vujadinom ima zajedničko vreme. Naravno da uspevamo jer ne želimo da izgubimo naš odnos, tako da se nađe vremena. Kad čovek nešto želi, on pronađe način. Kaže glumica, ne krijući da i u njihovom odnosu često postoje nesporazumi. Ima momenata kada meni ne odgovara nešto što je on uradio i kad njemu ne odgovara nešto što ja uradim. Nisam ni ja savršena, nije ni on savršen. Svi mi imamo mane i vrline, ali naša prednost je možda u tome što smo odrasli i sazrevali zajedno, pa već jako dobro poznajemo jedno drugo i znamo gde treba da stanemo. I on i ja umemo da kažemo izvini, rekla je Mirka. Kako već imaju 4 dece, uvek se nametne negde pitanje da li planiraju još dece. Nikad ne reci nikad, ali nikada Vujadin i ja nismo bili stava imat ćemo 2, 3, 4, pa kad se to desi. To je to, već kada smo osetili i on i ja, tako su se deca rađala. Bogu hvala pa nismo imali poteškoća u tome, jer to je danas nažalost veliki problem. Sa te strane smo stvarno blagosloveni. Ja jesam odrasla u velikoj porodici, ali nisam sad rekla, e to moram i ja sad da imam. To je neka energija između mene i Vujadina. To su bile neke naše privatne, intimne odluke i želje. Ali sećam se kada sam rodila 3. dete, moja tetka se malo i zabrinula za mene i rekla, ja se brinem za tvoje zdravlje, jer trudnoća za trudnoćom, to je sve priroda regulisala. Ali da li možeš da izdržiš i toliko da ne spavaš? Ipak si mlada.